Zdravo drugari, zdravo moj coko. Ovo je priča koja se zove Laku noć životinjice Pepa Prase. Laku noć životinjice. Večeras će Pepa i George spavati kod bake i deke. Ali kada je došlo vreme za odlazak u krevet, deka Prase je uzeo baterijsku lampu i izašao iz kuće. Kuda ćeš, deko? Pita ga Pepa. Veoma je kasno, zar ti ne ideš na spavanje? Idem u baštu da potražim crviće i puževe koji mi jedu povrće, odgovorio je deka Prase. Mnogo se lakše primete po mraku. Ako sutoplite i obojete čizmice, možete i vi sa mnom, predlaže im deka Prase. Pepa i George su veoma uzbuđeni zbog toga. Coko, smiri se malo. Pepa i George pomažu deki Prasetu da traži pužiće i crviće u bašti. Kad ih nađete, stavite ih u ovu kofu, rekao je deka Prase. Pošto su pretražili baštu, stigli su do kokošinjca. Deka Prase treba da se smesti na spavanje svoje kokice i petliće. Za razliku od puževa i crvića, oni noću spavaju. Deka Prase je objasnio unucima da ne provode baš sve životinje noć spavajući. Ima i oni koje su noću vrlo živahne. Naprimer, ježevi su noćne životinje. Deka Prase ih baš voli zato što su ljupki, ali i zato što jedu crviće i puževe, pa tako štite povrće iz njegove bašte. Ježić se veoma svidao Pepi i Đorđu, zabavno im je to što su mu leđa sasvim prekrivena bodicama. Pepa želi da se sprijatelji sa ježićem kojeg su pronašli u dekinoj bašti. Zdravo, kaže mu veselo. Ali izgleda da je ježić pomalo stidljiv, pa se odmah sklupčao. Oh, oh, ježić se pretvori u lopticu. Uzvikuje Pepa sva u čudu. Jež dobro zna kako da se sakrije. U dekinom vrtu ima i noćnih leptirova koji se pojavljuju samo po mraku. Njih privlači svjetlo, objašnjava im deka Prase. Ako uključiš lampu, odmah će se pojaviti. Ako isključiš, odletit će. Pepa pali i gasi svoju lampu, uživajući u igri s leptirovima. Iznenada se začuo neki zvuk u žbunju. Ima li ovde i velikih noćnih životinja, deko? Uplašeno je pitala Pepa. Srećom, to je bila samo baka Prase. Vreme je za spavanje, mališani, kaže baka Prase. Onda treba da poželimo laku noć našim drugarima, životinjicama. Iako one noću ostaju budne, uzvikuje Pepa. Pepa i George odlaze u krevet. Laku noć svim dečacima i devojčicama i svim životinjicama. Eto, to je drugari. Zdravo, coko.